Dačko, čestitam. Hvala. Ja prenosima tražim futbolera kome dam atribut pirotski mister gol. Ja sam se odlučio za tebe i mislim da će tako biti. Iskreno sam da hoćem, mada nije bit, nisu bitni golovi, bitno je da pobeđujemo sve i da kao prvi, naravno, jer samo prvi ulazi, uđemo u veći rang. Posle Trstenika smo rekli da će neko platiti ceh. Da. Platili su Dunavci. Pa tek će da plaćaju ceh. Da. Tek smo počeli. Čestitam na velikoj igri. Hvala, hvala puno. Ovo je danas bila velika igra Radnička. Hvala puno. Čestitam. Hvala, hvala.